Evanđelje po Luki, 18. glava. Istrajnost uspeva. A kaza im priču da bi pokazao kako treba svagda da se mole i da ne malaksavaju. Reče, u jednom gradu bio neki sudija koji se nije bojao Boga i nije mario za ljude. A u tom gradu bila je jedna udovica koja je dolazila k njemu i govorila, odbrani me od moga protivnika pred sudom. Ali on neko vreme nije hteo, a posle reče u sebi, ako se i ne bojim Boga, niti marim za ljude, odbranit ću ovu udovicu jer mi dosađuje, da ne bi najzad došla i izbila me. Dalje reče Gospod, čujete šta govori nepravedni sudija? A Bog, zar da ne odbrani svoje izabrane, koje mu vapiju danju i noću, i zar da okleva s njima? Kažem vam, odbranit će ih brzo. Nego, kad sin čoveči dođe, hoće li naći veru na zemlji? Farisej i carinik. A ovu priču kaza nekima koji su bili uvereni u sebe da su pravedni i ostale ljude ni podaštavali. Dva čoveka odoše u hram da se pomole, jedan farizej, a drugi carinik. Farizej stade i moljaše se u sebi ovako. Bože, hvala ti što nisam kao drugi ljudi, razbojnici, nepravednici, preljubočinci ili kao ovaj carinik. Postim dva puta u nedelji, dajem desetak od svega što stičem. A carinik je stajao izdaleka i nije hteo ni oči da podigne prema nebu, nego je udarao svoja prsa govoreći, Bože, budi milosti meni grešnome. Kažem vam, ovaj se vratio kući opravdan, a ne onaj, jer će biti ponižen svako ko uzdiže samoga sebe, a uzvišen će biti ko samoga sebe unizuje. Isus blagosilja decu, bogataš i carstvo Božije. Donosili su mu i malu decu da ih dotakne. A kad su učenici to videli, zabranjivali su im. Ali Isus dozva decu k sebi i reče, pustite decu da dolaze k meni i ne sprečavajte ih, jer carstvo Božje pripada takvima. Zaista vam kažem, ko ne primi carstvo Božje kao dete, neće ući u njega. I zapita ga jedan starešina, dobri učitelju, što da učinim pa da naslijedim večni život? A Isus mu reče, što me nazivaš dobrim? Niko nije dobar osim jednoga Boga. Znaš zapovesti, ne čini preljube, ne ubij, ne ukradi, ne svedoči lažno, poštuj svoga oca i majku. On pak reče, držao sam sve to od svoje mladosti. A kad je Isus to čuo, reče mu, nedostaje ti još jedno. Prodaj sve što imaš i razdaj siromasima, pa ćeš imati blago na nebesima i hajde, pođi za mnom. A on čuvši, to postade vrlo žalostan, jer je bio vrlo bogat. A kad ga Isus vide, takvog reče, kako imućni ljudi teško ulaze u carstvo Božje. Lakše je kamili da prođe kroz iglene uši, nego da bogataš uđe u carstvo Božije. A one koji su čuli rekoše, pa ko može da se spase? On pak reče, što je kod ljudi nemoguće, mogućno je kod Boga. Na to Petar reče, vidi, mi smo ostavili sve svoje i pošli smo za tobom. A on im reče, zaista vam kažem, da nema ni jednoga koji je radi carstva Božjeg ostavio kuću ili ženu ili braću ili roditelje ili decu, a da ne primi mnogo više u ovo vreme i večni život u svetu koji će doći.
Isus treći put predskazuje svoju smrt i vaskrsenje, isceljenje Jerihonskog slepca. Tada uze 12-oricu i reče im: evo idemo gore u Jerusalim i svršit će se sve što su proroci napisali za sina čovečijeg. Jer će ga predati mnogobošcima i narugat će mu se i bit će zlostavljan i ispljuvan, pa kad ga išibaju ubit će ga i treći dan će vaskrsnuti. Ali oni nisu razumeli ništa od ovoga. Ova reč je bila skrivena od njih i nisu razumeli što je rečeno. A kad se približio Jerihonu, neki slepac je sedeo kraj puta i prosio. A kad je čuo kako narod prolazi, zapita šta je to. I obavestiše ga da prolazi Isus Nazarećanin. I povika govoreći: Isuse, sine Davidov, smiluj se na mene. A oni što su išli napred, prekorevahu ga da učuti. Ali je on još više vikao: sine Davidov, smiluj se na mene. I Isus stade i zapovedi da ga dovedu k njemu. Kad se on približi, zapita ga: šta hoćeš da ti učinim? On pak reče: Gospode, da progledam. Tada mu Isus reče: progledaj, spasla te je tvoja vera. I odmah progleda i iđaše za njim slaveći Boga. Hvalio je Boga i sav narod koji je to video.